Nivo vode na većini izvorišta iz kojih se građani bore i okoline snabdevaju pijaćom vodom je zbog male količine padavina znatnog povećanja potrošnje i visoke spojne temperature na minimumu. Nadležni iz Borskog vodovoda još jednom su uputili apel potrošačima da što racionalnije koriste vodu dok ne prođe vreo talas. To se posebno odnosi na meštane u seoskim mesnim zajednicama jer se najviše vode utroši na zalivanje bašta, a potrošnje je 3 do 5 puta veća u odnosu na prosečnu. Najveći problem je u mesnoj zajednici Krivelj koja se snabdeva sa izvorišta Banjica gde su uvedene restrikcije od ponoći do 5 ujutru. Ovo izvorište je na minimalnom nivou, a ne postoji mogućnost da meštani dobiju vodu sa nekog drugog izvora. 40 cm ili 400 mm je dubina taložnika. Ovde sada je na 450 mm. Znači samo 50 mm ima zaliha vode. Preliv je na 950 preko prelivnog zida. Tu je standardno da standardna količina ove komore. I znači sva voda odavde ide trenutno za Krivelj, tako da nema preliva, ovo je prelivna granica, daleko smo od preliva, tako da vode stvarno ima malo. Koliko je cev potopljeno u vodi, toliko vode ide kroz cevovod prema Krivelju i ovde može da se vidi da je samo jedna trećina ili možda čak četvrtina cevi potopljena i samo ta količina vode ide za Krivelj. Ono što smo pričali već više od 10 dana da je kritična situacija, evo sada ste mogli da snimite tu situaciju. Vidjet ćemo kako se i dalje kreće, mi pokušamo maksimalno da držimo, da ne uvodimo veće restrikcije, da držimo ovu količinu vode, ali sve zavisi od atmosferskih prilika, da li će biti kiše, da li neće biti kiše. U svakom slučaju mi dajemo sve od sebe da restrikcije uopšte ne budu, ali ne zavisi od nas i pratimo situaciju svakodnevno. I ja još jednom apelujem i molim ljude, pogotovo ljude iz Krivelja, da štede maksimalno vodu, da je štede, da uvode sami sebi restrikcije, tako da kažem, da bi imali u narednom periodu za osnovne potrebe bar. Mi nemamo nikakvu tehnološku mogućnost da dovedemo vodu iz Zlota ili sa Surdupa ili iz Boljeca. Tako da ovo je jedina mogućnost i ljudi iz Krivelja samo odavde dobijaju vodu. U prvih šest meseci ove godine, u odnosu na 2023. godinu koja je takođe bila sušna, bilo je za trećinu manje padavina i to je glavni razlog nedostatka vode. A kako bi se sprečile restrikcije u gradu, smanjena je količina vode kojom se puni Borsko jezero sa 150 na 60 litara u sekundi i ukoliko bude potrebe, dodatno će se umanjiti.